Nakon što je Nenad Matanović bebica polio Miljanu vodom, ona se zaletela na njega i iskočila u spavaćoj sobi. Obezbeđenje iste sekunde uletelo u kuću kako bi sprečilo fizički obračun. Koga ti polivaš? Koga ti polivaš? 24 sata dobacuje, ne mogu više da ga slušam. Videćeš, jebaću ti mamicu smrdljivu za ovo pljuvanje. Ti nisam zaboravila, a ni ovo polivanje. Nemoj više da dobacuješ, boli te što Zola ne reaguje. Ne postojiš više za mene, a pljuvanje i polivanje ti nisam zaboravila, govorila je Miljana.